Današnja tema bit će funkcija govora u jezicima. Ono se nama zna desiti, nažalost, jeste da imamo nešto, ali ako ga ne koristimo baš kako bi mogli da koristimo, onda baš kao i da nemamo. Tako da hoćemo da ponovo pogledamo govor u jezicima u Bibliji, funkciju toga, koja je korist, šta nam Biblija kaže, koja je upotreba, da bismo više koristili i više i više. Ja mislim da bi tako trebalo. Vidjet ćemo šta nam Sveto pismo kaže. Inače, sećam se jednog događaja, kad je moj mladi kum rođao u ono doba, kad sam ja isto, još dok smo bili u Novom Sadu, to sam da kažem mlad, a znate, u Bibliji kaže mladost mi se obnavlja. Tako da, slobodno vi pričate, ja sam mlad, meni se mladost obnavlja. Ima to nešto svoje. Godine idu, a mladosti se obnavlja. Jako interesantno. Zato što kaže, trčim i ne sustajem, hodam i ne umaram se. Znači, mladost je više stvar osjećaja, snage, jačine. A godine neka idu. A kad godine idu, ja mislim da ima smisla da se to vidi na nama, jer ne bi valjalo da neko gleda čoveka u 50 godina ili 60 godina, a da ovaj misli da ima 17 i da nema nikakvo iskustvo u životu. Nego da se vidi da je tu mudrost, da je tu iskustvo. Tako da ima smisla i godina, da se vide, ali mladost nam se obnavlja. I to držite, nemojte to da izgubite. Trčim i ne sustajem, hodam i ne umaram se. Tako da neki put bi trebalo proveriti to trčim, kako to ide. Ili, možda neko kaže ja nemam potrebe da trčim, ali važno je ono drugo, hodam i ne umaram se i stvari osjećaja. Važno da se ti ja osjećamo tako, jako dobro. Kao da imamo 20. Dobro, tako da, teo sam da kažem kad sam bio mlad, i tad sam bio mlad i sad sam mlad, pošto mi se mladost se obnavlja. Ali događaj je bio da moj mladi kum rođa, koji posle bio i starešina crkve i pastor crkve takođe, došao je meni s jednim zaključkom, bili smo u velikoj crkvi, 150-200 ljudi je tu bilo, ali Pentekosta crkva, skoro svako kršten Duhom Svetim, jedino ko je nov pa još nije da bude kršten, ali došao do zaključka da malo se koristi. I došao do zaključka da je video kod mene i kod njega kako mi to više koristimo, pa ispane da imamo više koristi od toga. I zaista, ako imaš nešto, a slabo koristiš, ili ne koristiš uopšte, koja je svrha od toga? Kao neki uređaj u kući. Možeš da ga imaš ako ga ne pališ, kao da ga nemaš. Da pogledamo, znači ponovo, razlog jeste da bi utvrdili funkciju i da bi, ako treba, malo više koristili. Prva Korinćanima, 14. glava, tu imate, Pavle je razrađivo korist od toga. Prva Korinćanima, 14. glava, gledat ćemo 2. stih. Jer ko govori drugim jezikom, ne govori ljudima, nego Bogu, drugim jezikom, čisto kad neko bude slušao propoved na internetu, znači, to ne znači engleski, francuski, nemački koji uči u školi, nego koji je dobio od Duha Svetoga, kao znak krštenja Duhom Svetim, molitveni jezik. Ko govori u drugom jeziku, ne govori ljudima, nego Bogu. Nikoga naime ne razume, duhom govori tajne. Nikoga naime ne razume, znači ni jedan čovek ga ne razume. Govori Bogu, Bog ga razume.
Ko je tvorac tog jezika? Bog je tvorac tog jezika. Kad kažem da je Bog tvorac tog jezika, Bog nema problema da umnoži jezike. Znate, prije čovjek imao samo jedan jezik. Verovatno i taj Bog ga je naučio. Taj jezik isto Bog dao čovjeku. Taj jezik kojim je Adam pričao. Možda to jevrejski. Možda. Znači, jezik kojim je Adam pričao i onda su cijela zemlja, svi su imali jedan jezik, a kad su gradili Vavilonsku kulu, Bog je umnožio jezike. Ne znam da li je umnožio 100, da li je umnožio 200, da li je umnožio 2000 jezika, koliko im je podelio, jer ljudi su se onda razišli kako se ko mogu sporazumeti od Vavilonske kule. Znači u jednom momentu, znači sad imamo jedan, sad će da imamo 200. Znači 200 je Bog izmislio u momentu. Zašto to kažem? Duh Sveti je voda. Čovek je sud. Naš govorni organ je sud. Glasne žice, pluća, to je sud. I voda se uvek prilagođava sudu. Kako god čašu da imate ili flašu i sipate vodu, voda će uvek da zauzme taj oblik. I to radi Duh Sveti. Duh Sveti ne nameće oblik, nego zauzima koji god mi dajemo. Ono što želim reći jeste, da li smo nekad čuli italijanski na filmovima i tako? Čuli smo. Čuo sam nekad italijanski. Da li sam nekad čuo kineski na pijaci? Čuo sam kineski. Da li znam italijanski? Ne znam italijanski. Da li znam kineski? Ne znam kineski. Ali sam ih čuo dovoljno da ako bi sad u kuhinji stavili jednog Italijana i jednog Kineza i pustiti Italijana da priča nešto 5 minuta, ja ne razumem italijanski. Ali bi 100% bez ikakve sumnje pogodio ovo italijanski. A onda pustite Kineza da priča 5 minuta. Ne razumem kineski, ali bi 100% bez ikakve sumnje pogodio ovo je kineski. Ja ne znam jezik, ali znam kako zvuči. Znam ritmiku, melodiku, otprilike. Znam da prepoznam razliku. Iako ne znam, znači ne znam značenje reči, ali znam kako zvuči. Zašto to kažem? Zato što ti i ja možemo drugačije da zvučimo. Zvučimo naspram suda koji smo napravili. Ako otvaraš usta sporije, ako podižeš glas, ako ritmiku menjaš, menja se sud. Kako se menja sud? Menja se jezik, menja se oblik. Duh Sveti će najradije da, ako ti i ja promenimo izgled suda, da stavi novi jezik. Neće da drži isti jezik u sudu koji odgovara. Svaki jezik ima neki svoj sud. Zato kad Kinez priča srpski, neka priča kako god hoće pravilno, ali ti i ja čujemo da on priča na kineski način. Ne izgovara baš kao što mi izgovaramo. Tako najverovatnije naučiti engleski kako god hoćeš i odi negde tamo u Ameriku, u neki deo Amerike, oni znaju da ti nisi njihov, da si došao negde. Zašto? Pričaš sve ispravno, ali pričaš malo na srpski način. Čuje se drugačiji sud. Tako da i Kinez priča srpski u svom sudu, kineskom sudu. Ako ne promeniš sud, a teško je nama baš skroz da ubodemo tuđi jezik, jer moramo da živimo mnogo godina tamo, da baš ne bi znali da smo njihovi. Tako da, menjaš sud, menjati se jezik. Pre neki dan, kad sam propovedao o druga tema bila, smo se dohvatili jezika u Srbobranu, i jedna sestra kaže, pa brate, ja imam svega, ti puno pričaš, ja imam svega 6-7 reči. Ja kažem, sestra, samo promeni sud. Šta treba da radim? Pa ritmiku menjaj, melodiku menjaj, 100% se menja jezik, jer to je prirodno. Prirodno je da voda zauzima oblik. Tako da neki put možete uživati u svojim drugim jezicima. Nemojte samo da pričate, nego menjajte i uživajte kako to lepo zvuči, kako to čudesna stvar.
I lepa stvar, i dobra stvar. Promeni ritmiku, promeni melodiku, menja se jezik sigurno. Sigurno se menja jezik. Promeni 100 puta, 100 puta možeš promeniti drugačije da zvuči, drugačiji jezik. I čuješ da to je drugi jezik. Jednostavno ne zvuči isto kao onaj prošli. Nisu i niste reči, drugačije su reči. Tako da znaš, ako provedeš vrijeme, znaš, i to je jedna lepota, toga, da možeš reći i čudiš se, zvučim kao neki Afrikanac. Ili, menjaj i menja se jezik. Kad kažemo jezici, imamo žive jezike, s kojima neki ljudi pričaju, imamo mrtve jezike, jezici naroda koje niko više ne priča, ali neka se pričalo, imamo anđelske jezike, imamo nebeske jezike, neki od tih jezika jeste. Ali, ako bi ti izmislio sud, da nikad niko u nebu nije pričao s tim sudom, da nikad niko, nijedan anđel nije pričao s tim sudom, da nikad niko na zemlji nije pričao s tim sudom, Bog opet nema problem da ti da novi jezik. Samo da se vratim na ovu temu 7 reči. Ili da se vratim na temu 3 reči. Mi smo imali jednu sestru, znam da je bila duhovna, znam da je bila pentekosna, bila je žena jednog starešine, koji je bio i pastir u okolnim selima, u neka ta sela ja idem dan danas, nasledio sam to od njega. Znam da je bila duhovna, a njen jezik je bio tika, taka, tuka. To je bio jezik. Tika, taka, tuka, taka, tika, tuka, taka, tika, tuka. Tika, taka, tuka. Znači, svega 3 reči, tika, taka, tuka. Ja sam razmišljao kako to može biti drugi jezik. A onda sam se setio, ima smisla. Jer znate onu Morzevu azbuku? To je bilo, sada imate moderne stvari i drugačije se komunicira, ali možda vojska i dalje uči tačka, dugo, kratko, tik, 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 tik. Sva azbuka je ispričana samo 2 znaka. Znači, sve se sporazumeva, ali sva slova, sve se kaže tačka, dugo, tačka, crta, tačka, crta, tačka, crta, tačka, crta, tačka, crta, zavisi gde je tačka, gde je crta, tu je dakle svo značenje. U stvari, naši kompjuteri danas dobro rade na taj isti način. Sve 0,1,0,1. Ti ja vidimo slova, ti ja vidimo šare, ti ja vidimo sve, a unutra sve to 0 i 1 i 0 i 1 i 0 i 1. U sistemu samom. To je binarni sistem. Sve se može reći kroz 0 i kroz jedinicu. 0,1,0,1, 0,0,0,1 je jedno, 0,0,0 drugo nešto, 0, razumete, sve na taj način, tako mašine funkcionišu. Tako da i tika, taka, tuka je mnogo više nego 2. Samo tika, tuka je dovoljno da bude jezik, a tika, taka, tuka. Tako da, vjerojatno je Bog video, to je sa čim raspolaže, tu je sve tika, taka, tuka i ajmo sad u kombinaciji tika, taka, tuka različita značenja za različite stvari. I lepo Bog se naslušao njenih molitvi. Ali ja mislim da ima lepota i u tome da ideš preko toga i da slušaš i drugi jezik i druge reči kako izlaze iz tebe. Ti ja možemo također uživati dok govorimo o drugim jezicima i slaviti Boga i uživati u samom zvuku, kada hoćemo to da radimo. Slobodno to raditi, ja vas ohrabrujem. Ako odavno nisi čuo sebe kako pričaš neki drugi jezik, promeni ritmiku, promeni melodiku, razumete, menjaj ritmiku, melodiku, vidjet ćeš kako se menja jezik. Promeni sud. Ko govori drugim jezikom, govori tajne. Duhom govori tajne. Naš duhovni čovjek to priča. Osposobljen od Duha Svetog. Duhovni svet je nevidljivi svet. I napravljeno je da možemo da govorimo stvari koje naš um ne zna. Da prevaziđemo ograničenje našeg uma. Naš um ima izvesno ograničenja. Doći ćemo do tog ograničenja kad idemo u Rimljanima. Ajmo da se dotaknemo u stvari odmah ograničenja. Rimljanima 8, 26 do 27. Rimljanima 8 od 26 do 27.
tako isto Duh pomaže našim slabostima. Jer mi ne znamo da molimo šta kako bi trebali. A Duh Sveti zastupa, Duh sam Sveti zastupa izgovaranjima koji se ne mogu izraziti. A onaj koji istražuje srca zna koji je Duha, zato što on pravi zastupanja za svete u skladu sa Božjom voljom. Pominje se slabost, ne znamo šta da molimo i ne znamo kako da molimo. Ponekad znamo šta treba da molimo i znamo kako treba da molimo, ali ponekada ne znamo šta bi trebali da molimo i ne znamo kako bi trebali da molimo, a posebno, kaže, pravi zastupanja za svete. Posebno kad treba da moliš za druge ljude. Ajde za svoj život i znaš nešto, šta ti se dešava u životu. Mada tu ne znaš baš sve. Bog mnogo bolje zna šta ti se dešava u životu i zna šta će se dešavati. Ti ja baš ne znamo tačno ni šta nam se dešava, sve, ni šta će nam se dešavati. Tako da je dobro da molimo i za nas, ali također kad molimo za druge. Bog tačno zna život neke osobe. Tako da mi druge jezike možemo da koristimo moleći se za sebe, a vidite, kaže, pravi zastupanje za svete. Ja vjerujem da je ispravno skroz na osnovu toga da jednostavno kažeš, molim te Bože sad za Jasminu, kad dođe vrijeme da moliš za Jasminu, i da pustiš u jezicima. Naprimjer, da kažeš šta znaš u razumevanju i onda počneš kibara, babara, šindarke i pustiš da Duh Sveti moli. Skroz je isto u redu. Znači, možeš posvećivati svoju molitvu određenim osobama i pustiti da Duh Sveti kroz tebe moli tačno šta treba da se izmoli. Tačno šta treba da se izmoli. Znači, ne znamo neki put šta trebamo, kako trebamo, naš duhovni čovjek pripada duhovnom svetu, Bog tačno zna, ovdje kaže, zna da moli po Božjoj volji, onaj koji ispituje srca i odgovara na te molitve. Tako da govori drugim jezicima, ti ne možeš da govoriš o drugim jezicima i da izgubiš vreme. To je uvijek nešto po Božjoj volji. Uvijek nešto dobro, uvijek nešto, dakle, korisno. Dakle, možeš moliti za sebe, možeš moliti također za druge. I ja mislim da Bog neće da te pređe. Duh Sveti je jako fin. On jeste pomoćnik. On neće da uradi ovo. Ti sad misliš da moliš za sebe. Nešto za svoj život. Kiba da daš je. On kaže, sad sam ga prešao, sad molim za druge tamo. sad sam ga prešao skroz. Mada, neki put je to najbolja stvar što možeš uraditi. Zašto? Zato što šta seješ, to će da dobiješ umnoženo. Ja se sjećam kad sam bio mladi vernik. Znate, mlad si vernik, pa pitanje uopšte da ćeš ti ostati hrišćanin, da to nije nešto prolazno. Kao, na primjer, učlanio se neki klub jedriličara, ili klub mladih planinara, nešto što se trenutno se zanima, a poslije više te ne interesuje. Matematička sekcija, nešto. A ja znam da je ovdje večni život. Ja znam da su to riječi večnog života i znam da je Isus spasitelj i znam da se radi o večnosti. Nešto jako ozbiljno, ali da ti neće da otpadneš. I mnogo su moliti, Bože, čuvaj me, pomozi mi, tako to. A onda sam došao u crkvu i onda sam počeo da idem na molitvene i onda sam bio u biblijskoj školi i onda je pastor rekao, molite se za to, treba da molimo za ovo, treba da molimo za ono. I ono što se desilo, kako sam ja počeo da molim za ovo, za ono, za ovoga i onoga, i ono, ja sam primetio, pa ja sve manje imam šta da molim za samog sebe. Ovo tuđe je toliko važnije i bitnije od ovoga moga, a nekako ovo moje se samo sređivalo. Ali nije baš sve tako. Mislim, to je samo na prvi pogled. Sve dok posle jedna sestra mi ne kaže, posle puno godina, jedan, da kažem, molitveni stup te crkve. Kaže, brate, sve ove godine, još kad si onog s uniformom ušao, prvi put kad sam te videla, mene Bog tebe stavio na srce i ja se od tad molim za tebe. Godinama se ona moli svaki dan za mene. I tako isto. Bili smo u Novom Sadu, pošto smo bili deo te crkve i, na primjer, zamislim, nisam bio 5-6 godina i odem tamo i dođe neka sestra
koji baš se desilo da ja nisam video kad sam ja bio. Znači bio sam retko, jednom godišnje, 2 put godišnje ili 3 put godišnje i nekako ja s njom nisam tada pričao. I ona kaže, brate, molim se za tebe svaki dan. Vidite, ona nije zaboravila, neka druga sestra i ona ima na srcu i šta je to? To je žetva. Ako seješ, ti će da žanješ. Ne znači da mora da znaš ko je, šta je, ali ne brini, to je uvijek tako. Ako moliš za druge, Bog će da neko moli za tebe. I ono što zna da se desi, da su neki ljudi osjetljivi da mole za tebe kad tebi nešto stvarno treba, nego ti sam. Neki put, neke stvari ne možemo sami. Zašto je to tako? Mi smo telo i nije ni napravljeno da možemo sve sami. Ali nemoj da očajavaš, nemoj da kažeš, niko se ne moli za mene, jadan ja. Šta mu promijeni taktiku? Usti ti da moliš za druge. I ne brini, kad ti bude trebalo, kad zaista zagusti, bit će tu ko će da moli za tebe. Tako da treba da molimo jedni za druge. Znači, posvećujte vašim problemima, govor jezicima, ali također posvećujte i drugim osobama. I Bog će da zna šta tačno treba i kako treba moliti, čak ako ti ne znaš šta bi trebao tačno da se moli. 1. Korinćanima 14:4. Onaj koji govori drugom jeziku izgrađuje sebe, onaj koji prorokuje, taj izgrađuje crkvu. Pavle malo i koriguje Korinćane, ne malo, nego ispravlja. Oni izgleda mi nisu imali ovako bogosluženje kao što mi imamo sa propovedi, sa reči, sa objašnjenjima, sa tumačenjima. Nego su rekli ovako, govor o drugim jezicima je Duha Svetoga. Šta mi možemo bolje da radimo nego ono što radi Duh Sveti? I svodili su svoje sastanke na skupove gdje su samo pričali o drugim jezicima. I nisu davali mjesta objašnjenjima. I pretpostavljam kad je neko hteo nešto da objašnjava, je rekao, mani toga, ajmo mi u drugim jezicima u Duhu Svetome. I Pavle ispravlja stvari. I kaže, čekaj, imamo i proroštva. Imamo da kad se nešto kaže da se razume, da neko može da bude poučan. I onda ispravlja tu stvar. Ali ostaje ko govori drugim jezicima, izgrađuje sebe. Ko prorokuje, taj izgrađuje crkvu. Kad pominjem prorokovanje, vidjet ćete i na drugim mjestima, govor jezicima je kao na neki način ulazak u druge darove. Pomaže drugim darima. Početna tačka za druge duhovne darove. Doći ćemo na mjesto koje kaže, ko govori drugim jezicima, neka moli da može da tumači. A tumačenje već bude kao proroštvo. Ima isto značenje, istu funkciju kao proroštvo. Znači, ko govori, sada nek ide dalje. Da vam kažem nešto za crkvu u Savinom selu. Bili su jednom ovdje, vi ste ih neki upoznali, Verne i Savinog. I oni su rekli kolektivno, ajmo mi dalje, kao crkva. I ajmo da prorokujemo. I neki od njih su dosta otišli napred. I jedna sestra Miljana, rečeno mi za nju, išla je na neki sastanak u Pivnicama, vada sestinski, i ona dobila reč za 10-11 sestara. Pap. Sve tačno, sve precizno, sve dobro. Njena sestra Dušica prima u snovima. A oni su trenutno ušli sad u nove prostorije. Nekoliko godina, 2 ili 3, koliko je bilo, nisu imali sastanak u Kucuri, nego su imali u Savinom selu, nego su imali sastanak u Kucuri, zato što tamo gdje su se sastali više nisu mogli, a onda su osjećali da Bog hoće da ih vrati nazad. A onda su pitali Boga, i ono što je jako interesantno, kako kolektivno su dobijali reči, sakupljali sliku. Ispitivali su od Boga koje vrijeme kad će da se vrati nazad, da im Bog pokaže. I da ih vodi, gdje će, šta će, kako će. Inače, ono što su radili, uzeli su Vesninu garažu i napravili tu zajednicu. Saša iz Pivnica, pastor iz Pivnica, im je radio one unutrašnje radove i mogu da vam kažem da je jako lepo urađeno.
Trenutno ima nekih 35 mjesta sa peći, kad se izbaci peć moći će da bude 40 mjesta. Sve je novo, sve unutra je sve novo, tako da jako lepo su napravili, jako lepo urađeno. A ono što je interesantno, jedna mlada sestra je dobila da će to biti vreme kad se bude peko kesten. Jedan brat je dobio, bit će mraz, ali neće biti sneg. Prvo bogosluženje koje je bilo, nije bilo ovo sad prošle subote, nego prvo bogosluženje na tom mjestu je bilo ono prethodne subote. Brat Viktor im je bio u goste i braća iz Pivnica također. Ja nisam mogao da budem, ja sam išao u Varvarin. Na otvaranju, da kažem, zajednice tamo. I zaista je bilo tako. Bio je mraz, nije bio sneg. Već sljedeće subote je bio sneg. Počeo sneg da pada. Razumete kako su bili precizni, kad je Bog nešto rekao, zaista je bilo tako. Znači, dobili su i gdje će da bude, šta treba da bude i tako što su dobili vreme kako će da bude kad bude bogosluženje. Što je jako lepo i mi trebamo da gledamo da idemo dalje, da idemo na proroštvo također. Ali govor o jezicima je jedan jako dobar stvar. Šta kaže ovdje? Ko govori drugim jezicima, taj izgrađuje sebe. Idemo na Judu 20. Inače dobili su i kombi kao zajednica, što je jako dobro. Sad mogu da dođu pun kombi. I da idu. Ne boj. I da idu. Ti će više njih nego nas. A znaš šta, to je bilo i prošli put. Čekaj, mi ćemo da rastemo, mi ćemo da napredamo. Jedan kombi neće biti dosta. Šta? Idemo, Juda 20. Ali vi ljubljeni, to malo kasnije, ali vi ljubljeni, izgrađujte sebe u najsvetijoj veri, moleći se u Duhu Svetom. Juda 20, kaže, vi ljubljeni, izgrađujte sebe u najsvetijoj veri, moleći se u Duhu Svetom. U Rimljani smo čitali da Duh Sveti pomaže našim slabostima i da onaj koji zna tajne moli i moli po želji, po srcima za svete, po volji Božoj moli za svete. Kad mi ne znamo šta da molimo, Korinčani nam kaže, u Korinčanima 14.4 kaže da ko govori jezicima izgrađuje sebe, Juda nam kaže izgrađujte sebe molići se u Duhu Svetom. Znači to vam je jedna i od... Kad pogledate Judinu poslanicu i kad pogledate šta nam kaže da treba da radimo, jedna stvari jeste izgrađujte sebe. Znači nije to ništa, a da nije to nešto malo sebično. Da ja izgrađujem sebe, što ja ne bi molio za druge. A ja da budem izgrađen. Od tebe neizgrađeno nema nikakve duhovne koristi. Ni od tebe, ni od mene, ni od nikog, razumete? Znači, nema nikakve koristi od tebe, od mene, ako smo neizgrađeni, telesni, mi zaista ne doprinosimo. Zamislite da Isus došao na svet, a da nije bio u duhu ono što je bio. On bi zgrešio, on ne bi ništa uradio. On bi umro bez odradio što je trebao da napravi. Dobro da je on bio jak. A kad je on jak, onda i drugi mogu da imaju korist od tebe. Vidite, ti ja mora da primimo da bi mogli nešto da damo. Ti ja moramo nešto da imamo da bi imali šta da delimo. Ako nisi primio, ti nemaš ni da deliš. Ako nisi dobio, nemaš šta da daš. Nemaš šta da ponudiš uopšte. Tako da, i ko se izgrađuje, naravno da će Bog da ga vodi, da drugi imaju korist, da drugi mogu da napredu od njega. Tako da je isto važno, i kad gledate Judinu poslanicu, jedan od zaključka, Judina poslanica nije velika, to je samo jedna glava, ali jedna od važnih stvari, znate, kao šta sad, kako mi? Jedna od važnih stvari, izgrađuj sebe
izgrađuj sebe. A koliko ti ja treba da se izgrađujemo? Pa do mere veličine Hristove. A kad smo mi to stigli, pa nešto baš teško da će da stignemo u ovome svijetu. Ali možemo dosta da napredemo. Koliko znači ti ja ima da napredemo? Ima da napredemo stalno. Znači koliko ti ja imamo da govorimo u jezicima da bismo napredovali. Razumete? Znači to nije ništa što ti ja možemo da završimo za 5 minuta. Ja sad ti uzeš na 5 minuta, završi, stigo sam, sad sam se izgradio. Pa ti ja smo hram Duha Svetoga. Zamislite taj hram Duha Svetoga koji bi se mogao izgraditi za 5 minuta. Uvaliti to neki hram. Pa ja bi možda mogao napraviti za 5 minuta, da karte ne slažem, razumete, pa možda ovako, tako nešto, malo ovako bi bilo, možda bi to palo. Ali to bi za 5 minuta bilo gotovo, otprilike, jaka mi kuća. Razumete? Znači, to je hram Duha Svetoga. Biblija kaže, ti ja se ugrađujemo u Božji hram, ti ja smo stubovi, Bog će nastavi da budemo tamo stubovi. A to je nešto mnogo veliko, mnogo grandiozno, mnogo ima da se gradi. I da napreduje. Tako govorite u drugim jezicima, izgrađujte sebe, to kaže Juda u 20. glavi, u 20. stihu stihu. 1. Korinćanima 14.6. 1. Korinćanima 14.6. Sada, braćo, ako ja vama dođem, govorit ću jezicima, kako ćete vi koristiti imate, ako ja ne govorim neko otkrivenje ili znanje ili proroštvo ili doktrinu. Znači ono što smo rekli, Pavle je teo malo da sredi njihovo bogosluženje. Pretpostavljam da oni nisu imali ovako kao što mi imamo. Bilo je oni koji su rekli, govor jezicima je Duh Sveti, to što kaže Duh Sveti to je najbolje. I šta ima mi da eksperimentišemo sa razumevanjem, ajmo mi samo u drugim jezicima. To je najbolja stvar. A Pavle kaže ne tako, jer mora da se govori o razumevanju da se razume. Međutim, sve stvari koje kažu da je korist, ostaje korist. Samo mora da ima svoje mesto. Što znači, najviše govori u drugim jezicima, ti ja ćemo govoriti ne ovdje zajedno, nego sami kad smo kući. Na poslu, u transportu. Pomenuo sam transport zato što je dobro mesto. Prije sam ja putovao autobusom i to toliko drčalo da sam ja mogao komotno, onaj sedi pored mene i ja sam mogao tiho. Te derem, razumete, niko te ne tera da povisiš što onda cijel autobus čuje. Ali, toliko drča autobus da 100% ova osoba mene nije čula, a ja sam sam sebe čuo da ja govorim u drugim jezicima i ja sam znao, ja pričam u drugim jezicima. Isto možeš da hodaš ulicom, da praktikuješ, ne mora da vičeš, to ti ja možemo da, rekao sam, mi zabirimo sud i to je važno da shvatimo. Ako ne shvatimo, bit će cirkus. Kucuranska crkva, preuzeo sam pastirstvo tamo, molite nije bio post i molita. Svaki dan su trebali da dolaze da se moli u crkvi. I jedan brat mi kaže, brate, ja ne mogu, ja ću kući. Ne mogu ja. Eko, šta je bilo? Pa kaže, brate, to cirkus. To ciči, to vrišti, to... Bilo je starih sestara koje ne može da im objasniš da one ne mora da ciče i viču kad se moli drugim jezicima. Oni su mislili Duh Sveti preuzme i mi ne možemo da ga zaustavimo. Mi ne možemo tiho. A to je, da ste i čuli, to stvarno je bilo da se poplašeš. Nisu razumjele da mogu da se stišaju. Mislile da uvek mora iz petnih žila da se viče i da se dere. Ja neću da pokušam da zvučim kao one, možete samo da zamislite kako to izgledalo. I ovaj brat bio... Ovaj brat bio tu, bio na tom molitvenom i osjetio horor svega toga. Pazite, Duh Sveti je dobar, znači nema ništa pogrešno što je rečeno, to jeste bilo u duhu, ali nije moralo da bude taj ton i ta cikla i ta dreka. Moglo je da bude tiše. Da kažem, onako da izgledalo kulturnije. Da može neko da se priključi tome. Tako da, kontrolišite, hoćete da vičete, nećete da vičete i nemojte da svaljujete na Duha Svetog, Duh Sveti viče, a ja ne mogu. To je retko kad. To se dešavalo ljudima, ali veoma retko. Znači, to nije pravilo. Hvala Bogu da nije pravilo. Zamislite, odeš u SUP da vadiš uličnu kartu i staneš tamo i sad
i ne možeš da se sporazumeš s ljudima. Pravilo jeste da ti možeš da kreneš kad hoćeš da pričaš, koliko hoćeš da pričaš, glasnoćom kojom hoćeš da pričaš, ritmikom i melodikom koju ti želiš i možeš da prekineš kad god ti želiš. Znači ti ja možemo da smeštamo to tamo gde hoćemo, kako hoćemo. Cijelo ovo upusle u tome zato što se to može. Pavle im kaže, organizujte bogosluženje na drugačiji način, jezici na svoje mesto, oni jesu dobri, koristite ih tamo gde treba da koristite. Zamislite da ne može da se kontroliše, onda on džaba njima kaže šta treba da radi na bogosluženju. Jer će Duh Sveti da ih preuzme, i oni će da ciče i viču i da govori u jezicima i nema propovedi. 1. Korinćanima 14.6, znači to smo radili. 1. Korinćanima 14.13. Znači, to može da se udesi, Čak i duhovi proročki se pokoravaju prorocima, to će isto Pavle reći u istoj glavi, koliko se sećam. Znači, ne moraš ni da prorokaš, nego opet možda prorokuješ kad hoćeš, a ne, ti ja nismo dužni da prorokujemo, moramo da prorokujemo. Ne moramo čak ni to, kao što ne moramo da govorimo ni drugim jezicima, ali je dobro i korisno kad se nađe pravo mesto i pravo vreme. 1. Korinćanima 14.13. Zato, kogod govori u drugom jeziku, neka moli da može da tumači. To piše i nama. Znači, kogod govori u drugim jezicima, neka moli da može da tumači. Znači, to je skroz u redu da moliš, da možeš da protumačiš. Tumačenje nije prevod. Prevod bi bilo doslovno, da se trudiš baš da kažeš sve što je rečeno. Znači, u prevodu ne može, prevod nije ovo prevod, da neko kaže on je sedeo na stolici, elegantno obučen i onda je rekao neke stvari. Vidite, prevod bi bio da mora da se kaže ono elegantno obučen, a tumačenje je bilo da se kaže smisao. On je sedeo na stolici i nešto rekao. Ono elegantno obučen može da se preskoči, zato što je tumačenje, nije prevod. Ovdje kaže to je tumačenje, nije prevod. Što znači šta se može desiti? Može se pričati u jezicima ceo minut, a tumačenje da bude svega nekoliko sekundi. Može da bude i kontra. Važno da se iznese smisao. Moli da možeš da tumačiš i Bog može da ti da još dogovoriš u jezicima da možeš da dobiješ šta ti u stvari moliš, za koje stvari moliš. Također, možeš ići korak dalje, da treniraš to, a onda da budeš osjetljiv za Duha Svetoga, kada će ti dati jezike, a kada možeš to da istumačiš i može da bude kao proroštvo također. Kao proroštvo, dakle, također. A onda kad već idemo, vidite, Bog nije iznenađen. On nije iznenađen, on zna da je to moguće. A onda možda se ide na taj korak da kad neko dobije jezike, baš zna da to jezici koji treba da se izgovore, zato što postoji dar tumačenja koji može da tumači. I onda rezultat toga bude kao da je izgovoreno proroštvo. A možete to da preskočite i idete odmah na proroštvo. Zato što je proroštvo jednako jezici i plus tumačenje. Ono što sam ja vidio kroz neke filmove, kroz neke događaje, da je interesantno da imate crkve koje više funkcionišu u proroštvu na ovaj način. Jezici i plus tumačenje. Jezici i tumačenje. I to je opet skroz dobra stvar. Uglavnom što nam kaže? Kaže moli da možeš da tumačiš. Moli da možeš da tumačiš. Moli da možeš da tumačiš. Da. I dobro je, slobodno možeš želiti da znaš šta je to. Što moliš. 1. Korinćanima 14.14. Znači nije nam zabranjeno da znamo i da se pitamo, a šta ja tu stvari sad molim, za koje stvari, i da budeš osjetljiv da ti Duh Sveti to također pomaže. 1. Korinćanima 14.14. To je ono u ličnoj upotrebi. Jer ako ja molim u drugom jeziku, moj duh moli, moje razumevanje nije plodonosno. Moje razumevanje je bez ploda. Zaista ti ja nemamo koristi, možemo samo da uživamo u jeziku, ako ja molimo Ison, Diamadeja, ti možda da uživamo u zvuku samo, da kažemo kako to lepo zvuči. Ali sam
tvoj moj nema koristi od tih reči. Šta njemu znači iso, mija, deja? Njemu to ne znači ništa. Zato ti možeš da moliš, da tumačiš, da dobiješ od Duha Svetoga šta moliš, a druga stvar, možeš da upošljavaš svoj dok moliš u drugim jezicima, da razmišljaš o Božje reči, da možeš da čitaš i da govoriš u drugim jezicima. U ono doba smo puno koristili olovku, sad koristimo tastaturu. Ja sam čak mogao da govorim u jezicima i da pišem, ne smetajući jedno drugome. Znači da mislim jedno, da pišem to što mislim, a da pričam u jezicima i još da mi nije smetalo, mogu sam to također da radim. Ako trenirate, mnoge stvari ćete moći da radite, da govorite u drugim jezicima. U stvari, moj vam savjet, ubaci jezike gde god možeš da ubaciš, zato što su dobri. I sada, to je jedan događaj mene i jedne sestre naše, što je bila kuvarica u biblijskoj školi. Ja idem kroz crkvu, ulazim u kuhinju, ona pere sudove. I ćuti. Ja kažem, sestro, ajde u jezicima, možda pereš sudove i da govoriš u jezicima. Da znate da to bilo veliko otkrivenje nekima. Mislili su da govor u jezicima je samo kad se stane na molitvi, kad se dođe na molitvi. Nisu znali da može da se koristi u hodu, u poslovima fizičkim. I to je dobra stvar da se zna. Ali onda sam ja došao kod sestre koje pere sudove. Ajmo, sestru. Pa opet drugi put onda, ja opet i uđem u kuhinju, ona opet pere sudove i ćuti. Ja kažem, sestro, ajmo drugim jezicima. Ona kaže, ma se ti tvoji drugi jezici. Ti mi samo u drugim jezicima. Je li progovorila? A ne, ona je inače pričala, ona je pentekosna. Samo bilo je malo dosadno, malo sam je dosadio bio sa mojim. Ali važno da razumemo da možemo da koristimo kada radimo neke druge stvari, druge poslove, znači ubaci gde god možeš. Opet dve sestri Savinog sela dobio otkrivenje. I meni kažu, znaš šta smo uradile? Izbacile smo žvake. Shvatile smo, a što da žvaćemo kad možemo da molimo? Jer oni su non stop birano žvaka, i oni su shvatile, dok mi ja džang, žvaćem, ja bi mogla da izbacim tu žvaku i da molim u jezicima. I oni su rekli da su izbacili žvake i da su uveli govor u drugim jezicima umjesto žvake. Šta su imale? Znači, u vreme dok se žvakalo, sad je to vreme popunjeno izgrađivanjem, molitvom, nečim korisnim. Delovanje Božje na zemlji, u našim životima i u drugim životima i u gradu i bilo gde je vezano za naše molitve. Tako da to nije izgubljeno vreme. Ne možeš ti da izgubiš vreme koje si ti govori u drugim jezicima. Možda ti ne vidiš ništa momentalno, ali znate šta, mnoge naše molitve ti ja uopšte ne vidimo momentalno. I mene iznenade te naše molitve. Mene iznenadi kako nešto molim i nema ništa. I malte ne, neki put i stanem. A onda se posle desi to što sam molio, ako se nije desilo dok sam ja molio, onda se desilo posle. Dobro da je bilo uslišano. A zamislite koliko ima onoga što se molio pa se stalo, a još nije uslišano. I onda se setim, pa ja sam ovo molio. Ovo sam ja baš tražio ovako kako jeste i kako se desilo, samo što sam stao, a dobro da je bilo uslišano, ja nisam ni znao da je bilo. Ali koliko ima stvari koje ne znaš. Razumete, tako isto govori u jezicima. To jeste molitva, samo ne znači da ćeš odmah iste sekunde sve da vidiš. Neke stvari treba duže da se mole, neke stvari treba kraće da se mole, treba da budemo osjetljivi za tu stvar. I Isus kaže, nemoj da odustanete nikad. Nemoj da odustanete nikad. Moguće je da Duh Sveti, ono što mi znamo da treba da se moli, pa smo sustali, kad molimo u jezicima, daj Bože da on nastavlja. Jer on zna da to treba. Da on zna da je to važno i da je to bitno. I da treba da se moli. Tako da je važno da molimo. I zadnji stih za danas, 1. Korinćanima 14:18. Ja hvala mom Bogu, govorim u drugim jezicima više od vas svih. Znači, kako se meri to više od vas svih? Kilograma,
nije kilograma, ne može da kažeš merim više kilograma, metara, molim 3 kilometra, više od vas nije, brzinom nije, vremenom da. Ako kažeš više od vas svih, možda kažeš ja volim 5 sati, to je više od 2 sata. Vidite, oni jesu forsirali na sastancima jezik i samo jezike. I neko je bio samo za jezike, za ništa drugo. A Pavel kaže, ja molim više od vas svih, ali to znači ne na sastanku, nego van sastanka. Van sastanka. Ali opet evo ga jedan ključ, važan ključ za tebe i za mene. To je bila velika crkva u Korintu. I Pavel sa sigurnošću kaže, ja molim više od vas svih. Ne laže, Duh Sveti ne laže, Duh Sveti nadahnuo Sveto pismo. Znači, to jeste potpuna istina. To jeste potpuna istina. Znači, prvo zna da oni mole samo kad dođu na sastanke, nisu shvatili da treba da se moli, a druga stvar, Duh Sveti ga presvjedočio da niko još ne radi ono što on radi, zato što nema otkrivenja o tome. Nisu shvatili, razumite, oni su mislili to samo kad dođu na sastanke. Nisu shvatili da to može da se koristi samostalno, vani. I vjerojatno zbog toga nisu ni praktikovali to. Ali kaže, ja govorim više od vas svih. Šta kaže Juda? Izgrađujte sebe. Šta kaže Pavle? Ko govori, izgrađuje sebe. Kakav je bio Pavle? Mnogo jak. Mnogo izgrađen. Da li je ovo jedan od ključeva njegovog života, njegove službe, njegove efikasnosti? Ti ja dan danas čitamo i izgrađujemo se na to što je on napisao. Taj čovjek je dosta pogodio Božju volju za svoj život. Vjerojatno je malo omašio, svi su omašili se misle sa Hrista, ali vjerojatno mnogo dosta i pogodio. Zato mi čitamo ono što on je, razumete, on je stup. On je doveo evanđelje u Evropu, naprimjer. Prvi put je ušao evanđelje kroz njega. Tako da, zbog njegove osjetljivosti na Duha Svetoga. Znači, jedan od ključeva važnih, jedan od važnih ključeva, nije moguće da nešto puno radiš, a da voljno ne znaš da je to bitno, da se odlučiš da će to da forsiraš i da se trudiš to da forsiraš. Da je on to imao kao dar, a nije koristio povremeno ponekad, kad se osjeti naježan. I to je to. Opet greška nekih pentekostnih. Čekaju da se osete da kao da ih Duh Sveti tera. I onda misle, sad pričam o me tera. A ne da mogu da govore u jezicima kad god hoće. I da mogu da stanu kad god hoće. Opet kažem to, Pavel kaže, ja govorim u jezicima više od vas svih. Jedan važnih ključeva, jedan važan primjer, posle Isusa broj jedan čovjek. Posle Isusa broj jedan primjer za tebe i za mene. Tako da, hoćeš da napreduješ, jako dobar ključ, jako važan, jako lako, opet moraš da se fokusiraš, moraš da se guraš. Jedno vrijeme ja i moja žena smo imali, kad smo bili sami u Novom Sadu, ako me čuješ da ćutim, ti me podsjeti. Deco, ako me čujete da ne pričam u jezicima, vi me podsjetite da pričam u jezicima. Važi? A ja ću i vas. Ja ću da idem sa vama i kažem, pričaj o jezicima. Zašto ćutiš? Govori o jezicima, izgrađuj sebe. Zahvalit ćemo se Bogu za njegov divan dar. Bože, hvala tebi za tvoju dobrotu i milost i hvala ti, Isuse, što si nam dao govor u drugim jezicima. Kao nešto što možemo da radimo i u drugim stvarima i možemo da se puno izgrađujemo, a također puno da molimo za druge, nešto što je dobro, nešto što jeste po tvojoj savršenoj volji, molitva koju ti uslišavaš. Hvala ti, Gospode, daj da nemamo nešto što ne koristimo kako bi mogli, pa da nemamo koristi od toga, nego da koristimo puno. Daj da koristimo i više, Gospode, i da napredemo u tebi i volja tvoja kroz nas i tvoja svrha i tvoji planovi za naš život i za našu crkvu. Molimo te u ime Isusa Hrista, hvala ti za tvoju reč i hvala ti što nas ohrabruješ da još više govorimo u jezicima. Slavimo tebe, Bože. Amin. Nek vas Bog blagoslovi, družimo se.